Meštani su dugo čekali i ja se zahvaljujem lokalnoj samoupravi i direkciji, imamo odličnu saradnju i razumevanje kad je rešavanje ovih osnovnih životnih problema u pitanju, ali ovo nije kraj. Moram da kažem da stvari idu malo usporeno zato što u onom starijem delu imamo dosta imovinskih problema. Sve ulice koje su zaostale su kao parcele u privatnom vlasništvu jednog ili više vlasnika, tako da se sad akcenat baca na to da se ulice proknjiže kao opštinsko zemljište kako bi moglo se nastaviti sa radovima u nekom narednom vremenu. U toku ove godine bit će ovo ovde što se radi. Mi smo pisali zahteve za još neke malo veće probleme, kao što je predsednik rekao, treba kanal da se dovede u red. I za nas i za još nekoliko mesnih zajednica jedan veliki problem je trotoar od starog do novog Pazarskog groblja. I inicijativa naša bit će u rešavanju tih nekoliko problema.